Pa u svakom slučaju, to je jedno neponovljivo iskustvo na kojem bi mogao svako u svetu na neki način da nam zavidi, ali to je iskustvo koje praktično nikome ne bi preporučio. Tako da uopšte celo ovo podneblje karakteriše jedinstvenost tog osjećanja gde živite, šta radite. Pa mi smo sad nekako se pretvorili u neku vrstu očigledno koncentracionog logora. Mislim, to je postojalo i to postoji već u stvari decenijama. Taj rušilački, koruptivni, otimački nacionalizam, nacionalistički pohod na dostojanstvo i na pre svega sobstvene građane, pa onda kasnije i na komšiluk. Pa ljude. Ljudi su najveći problem. Neko drugi bi rekao da je to politika, neko drugi bi rekao da je to jedna opet plus minus neograničena vrsta neke vladavine, nekog totalitarizma. Ja ne bih mogao s tim da se složim doslovno, zato što mislim da u korenu tog totalitarizma ili nečega što jeste jedna vrsta idolopoklonstva, zapravo stoje ljudi. I to ne stoje samo ti ljudi koji su na vlasti, nego stoje ti ljudi koji to vole i koji to decenijama podržavaju na taj način. I bilo koju vrstu prisutnosti jedne klasične demokratije u nekom svetskom ili evropskom vidu koja postoji, ljudi generalno ovde odbijaju i ne žele da imaju tu vrstu klasične, eventualno dosadne demokratije, već žele upravo jedno ovako turbulentno stanje koje u kome živimo. Ja sam više od pola života proveo u takvom stanju. Najveći problem u društvu je odsustvo profesionalne solidarnosti, odsustvo empatije. Znači, ja mislim da se decenijama nekako, da li svesno ili nesvesno, da su državni mediji, da je televizija, da kulturno-umetnički program razvio taj koruptivni model, da su serije, da su deca gledali u tom terminu od 8 sati uveče, gledali su nešto što je onda ovaj pakao učinilo mogućim, da je nekako ponuđeno, znate, ti tipovi koji su sad, koji sede u Skupštini, na primjer, Srbije, mi smo to videli u tim, nazovi, humorističkim emisijama. To tad nije bilo moguće. Sad ljudi kažu da, neko je predvideo. Nije niko predvideo, nego je to učinio mogućim. Što se tiče mog posla, apsolutno nije skupa. Mislim, to je moja odluka i moja odluka datira verovatno u nekom vremenu poslednje tri decenije, kada sam shvatio da ono što je, sebično sam shvatio da ono što je najbitnije, ono što vidim svojim okom, a to su ljudi koje volim i to je nešto što je moja porodica, roditelji, deca, dakle, to sve što vidim svaki dan svojim okom. Gestu. Mislim, ja sam odlazio u slobodne umetnike. Izađem na ulicu, nemam više prihode, ne znam od čega ću živjeti, pa to za svoj rođendan, ne znam, 95. pitao me upravnik, pa zašto sam dao otkaz? Pa kažem, rođendan mi, ja nemam čime da se počastim. Pa ono, bar slobodom. Onda sam slobodan. Ugrožena mi je na prvi pogled egzistencija, nemam redovnu platu, ali nađem način da radim drugačije nego što mi predlažu i nude ti od kojih sam otišao i živim sigurno bolje. Sloboda nema cenu, zaista. I tek samo ljudi koji osete, koji udahnu stvarno slobodu, znaju koliko je to dragoceno. I zato predlažem svakom ko se ne osjeća slobodno, nek udahne duboko slobodu i vidjet će da je to mnogo lepše i važnije od svih privilegija.
prividnik privilegija koja ne sloboda nudi. Ja ne doživljavam da je Srbija zarobljena država, ne doživljavam da je bilo ko zarobio ni iznutra ni iz polja. Mislim da jedna vrsta liberalizma apsolutno postoji. I dakle, neke slobode da čovjek može da kaže šta god hoće i gde god hoće. Ali ono što razlikuje to šta kažete od nečega što je u nekim drugim mestima na svetu je to što to nema uticaja. I bio sam nedavno isto sa decom u Makedoniji, sa dve mlađe čerke, oni tamo imaju prijatelje, ova starija čerka. I otprilike onda to moje starije dete reklo, e tata, pa ovde se, sve će se ovo desiti kod nas, ovde se dešavalo nešto, sad se kod nas dešava to, kao da je taj neki model i eksperiment nad ljudima sproveden tamo, pa sad je krenuo ka nama, mislim. A pošto čini mi se da se u Makedoniji stvari raspliću u dobrom pravcu, to daje nadu, znači tom analogijom, da će i kod nas uskoro da se stvari izmene. Vidim ih kao tačan impuls koji se pretvorio u anarhiju. To je onako nešto što mislim da je osnovna karakteristika toga. Da li je ovog početak nekog velikog zadovoljstva? Ne verujem. Zato što je nezadovoljstvo bilo stalno. Mislim, mi smo jedno veliko nezadovoljstvo imali tih 90-ih godina koje je... Protekla je cela decenija dok se nije od 9. marta pa do tih početka 90-ih pa do kraja 90-ih dok se nije taj režim skršio, ali se on skršio zato što je neko s polja želeo da ga skrši, a ne zbog toga što smo mi živjeli u zabludi, da smo mi bili ti koji smo provodili vreme na ulicama i nešto uradili u tome. Verovatno jesmo neki začin na tome svemu što se dešavalo, ali obično se sve na ovim prostorima dešava onako kako ipak neko odluči. Mi smo plodno tlo. Taj deo građana Srbije kojima ja pripadam, koji se bunimo protiv ove vlasti, koji idemo na demonstracije, mi ne pribegavamo nasilju. I to je vlast izvela neku prevaru ponovo. I vidite, i sad pokušavaju da porast pozitivnih na koronu pripišu tim demonstracijama i tako dalje, a toliko je očigledno da su druge stvari to prouzrokovale, ali sad ne vredi to o tome pričati, to je toliko faktički očigledno. Tako da, to je, ja mislim, sa narodom i sa nezadovoljstvom, to je onako kao sa vodom koja mora da nađe svoj put i izvor. I to je nepredvidivo i verovatno kad bi mogli to da predvide i ti vlastodržci, onda ne bi ni dolazilo do promjena sistema i režima i ne bi ti diktatori ipak kad tad otišli sa javne i političke scene. Kažem, bar u dve, jedinstvenost. Praskozorje.